započeli smo podelu trajnih maski sa zamenjivim filterima, kao što vidite na mom licu. Filter unutra se menja, može se menja na dnevnom nivou, koriste se tuferi, gaze ili bilo koje drugo sredstvo koje smo materijal koristili u prethodnom periodu kao masku. Pre svega delimo našim ugostiteljima, frizerima i svima onima koji na dnevnom nivou imaju jako veliku potrošnju istih maski. Mislimo da je ovo dobra mera u zavisnosti od potreba građana. Pokušat ćemo, ako se pokaže kao dobra mera, da obezbedimo sve naše starije građane kao trajno rešenje, jeftino rešenje i rešenje koje će sigurno njima pomoći da spasu svoje živote, da spasu svoje zdravlje i da budu i da se osjećaju bezbednije u budućem vremenu.